Prvi put posle 5 meseci beogradska štampa ponovo je na kioscima na severu Kosova. Od iduće nedelje biće dostupna i na čitavoj teritoriji Kosova. Cena novina ostaće identična onoj kao i u centralnoj Srbiji, uprkos uvođenju taksi u visini od 100% na robu koja dolazi iz Srbije, ali i iz Bosne i Hercegovine. Vlada Ramuša Haradinaja uvela je takse u novembru prošle godine i uprkos apelu i međunarodne zajednice, takse do danas nisu ukinute. Iako je ranije najavljivao da neće biti dijaloga sa kosovskim zvaničnicima dok ne ukinu takse, predsednik Srbije Aleksandar Vučić u ponedeljak se sastaje sa Hašimom Tačijem na poziv francuskog predsednika Emanuela Makrona i nemačke kancelarke Angele Merkel. U beogradskom studiju televizije Šabac na ovu temu razgovaram sa Nemanjom Rujevićem, novinarom Deutsche Welle-a. Nemanja, hvala što ste ovde. Hvala na pozivu. Moje prvo pitanje za vas je odmah, da li ovaj sastanak iznenadan ili ne? Pa ne znam da li je iznenadan, meni on deluje kao da je veća poruka tog sastanka to što nešto zajedno rade Makron i Merkelova, i što ponovo demonstriraju to nemačko-francusko jedinstvo, tu takozvanu osovinu, kičmu Evropske unije, što ima veze i sa Brexitom, ali sad da ne idemo mnogo u geopolitiku. Poruka koja se šalje državama Zapadnog Balkana, koje su, znamo, u onoj večnoj čekaonici Evropske unije, je ista. Svodi se na onu frazu, vi imate perspektivu, samo treba da ispunite sve ciljeve i bit ćete primljeni, ali ta perspektiva već dugo, da kažem, miruje, najvećim delom zbog problema u samim državama Zapadnog Balkana, ali ja mislim da na dužem štapu Evropska unija naprosto nije spremna da se širi i ne postoje vodeći političari koji bi koristili ostatke svog autoriteta da ga ulože u to da objasne građanima i parlamentima da treba brzo primiti države Zapadnog Balkana. Zbog toga je ovo još jedan u nizu takvih sličnih sastanaka. Ali čekajte, kad kažete sada da niste sigurni da je Evropska unija spremna da se širi, hoćete da kažete da sastanak i dijalog Prištine i Beograda zapravo ima veze sa širenjem Evropske unije ili šta? Pa sastanak u Berlinu nije samo posvećen dijalogu Beograda i Prištine, on je namerno načinjen šire, kao postoji regionalna razmena ideja, tako su to nazvali, ovo je nešto neformalno i do sada neviđeno, zbog toga ja i mislim da je prva poruka Macron i Merkel zajedno, nešto za Evropu, a onda druga to ko su zapravo gosti. I jasno je da je prva tema, naravno, dijalog o Kosovu. I šta mislite, da li će taj sastanak nešto biti bitan, neće, šta će on doneti? Ja ne verujem da će išta posebno doneti osim lepih slika za one koji tamo učestvuju. Nije mala stvar kad vas zovu dva najmoćnija, verovatno, državnika u Evropi. Vučić tamo ide sa kontradiktornim porukama. Ujutru on je čovek koji može da pozove Angelu Merkel u sred noći, on je čovek kojem su sva vrata otvorena. Već popodne je Srbija zemlja bez partnera, Srbija je izgubljena, Kosovo je izgubljeno, svi nas samo teraju da priznamo Kosovo. On šalje takve paradoksalne poruke koje, ja mislim, da više ne može da zamaskira ni pred svojim biračkim telom. Evo ga sad je u Kini, gde odakle poručuje da će tražiti podršku Pekinga i Moskve i tako dalje, to izmeštanje na geopolitički teren, na širu globalnu sliku. Priča se o promeni formata razgovora o Kosovu, čime se zapravo misli da je posredovanje Evropske unije bilo jalovo i da to treba zajačati sa jačim igračima, onim koji mogu da lupe šakom o sto, pre svega Amerikancima, u kojem slučaju bi Srbija naravno insistirala da tu bude bar i Moskva, ako ne i Peking, za stolom. Čini mi se da procene koje kažu da bi sad nešto trebalo da se desi jako brzo su potpuno neutemeljene. Ja ne vidim kako bi se išta desilo jako brzo. Sastanak predsednika Srbije i Kosova u Berlinu 29. aprila sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel i francuskim predsednikom Emanuelom Makronom nije presudan za dijalog Beograda i Prištine, ali jeste prilika za razgovor, ocenio je bivši zamenik pomoćnika američkog državnog sekretara i saradnik Instituta za mir Brian Hoyt, i dajući izjavu za Glas Amerike za Otvoreni studio, i to je ono što upravo potvrđuje ovo što ste i vi rekli. Em će oni da se umešaju, em ni oni ne očekuju
da će ovaj susret biti dan D, ali smo mogli da čujemo od Vučića, evo i današnja Politika piše, da niko ne reaguje na prištinsko ukidanje demokratije povodom odluke kosovskog CIK-a da ne prihvati kandidaturu Srpske liste. Predsednik Srbije pitaće u Berlinu kancelarku Merkel i ostale lidere kako se naziva to kad nekome branite da se kandiduje zato što vam se ne sviđa njegova politika. Šta vi mislite o tome? U stvari se radi o pokretu samoopredeljenja koji je procenio, kao i mnogi drugi akteri na Kosovu, da je uvek dobro zatezati situaciju sa Beogradom kad god misliš da ti trebaju glasovi. Jel? Zapravo je Hašim Tači tamo marginalizowana figura na političkoj sceni i njegov, da kažem, nešto konstruktivniji pristup u odnosu pre svega sa Vučićem, pošto se oni tajno sastaju i tajno večeraju, je potpuno izolovan samoopredeljenje. A kako znate to da se sastaju tajno i da... Pa to je više puta rečeno, to je recimo potvrdio u jednom intervjuu za Deutsche Welle svojevremeno i Wolfgang Petrić, on je čovek koji radi za jednu konsultantsku kuću koja je angažovan od strane srpske vlade, između ostalog, i smatra se da je veoma blizak Vučiću. On je to potvrdio potpuno nezavisno od onoga što priča recimo Vuk Jeremić. Tako da je izvesno bilo tih tajnih susreta, ali hoću da kažem da je to potpuno jalovo sve dok je Tači marginalizowana figura na Kosovu. Dakle, Vučić je neko ko u Srbiji možda može da progura neke stvari, računajući sa otporima, posebno kad je u pitanju Kosovo, ali u Prištini on nema svog pandana. Zbog toga mi nije jasno otkud nekima ideja da sad sve mora da se desi brzo, kao dok ne ode postojeći sastav Evropske komisije do jeseni. Ali zašto? Zašto bi moralo? A mislite onda da je septembar ili oktobar neki datum kad će se nešto konkretnije desiti? A šta konkretnije? Pa u poslednje vreme zapravo i, da se tako izrazim po beogradskoj čaršiji, priča se da će Vučić do septembra, najkasnije oktobra, morati da reši pitanje Kosova, sada se opet... A da, ali pitanje je šta to znači? Da on nešto stavi na papir možda sa nekim. Curele su nekakvi navodni predlozi dogovora koji su podrazumevali promene granica i tako dalje. Ne znam koliko u tome ima istine, ali da reši može tek kada promeni Ustav Srbije. Dakle, pravo rešenje bi bilo, sad nekome može da se sviđa ili ne, nije bitno, ali stvar se završava onda kada se promeni Ustav Republike Srbije. To zahteva ozbiljnu proceduru, to zahteva u ostalom referendum. Ja ne vidim da Vučić uopšte ide ka nekoj vrsti konsenzusa u srpskom društvu, pre svega naprotiv, on ide ka tome da veliki deo građana i celu opoziciju etiketira kao fašiste, tajkune i tako dalje. Ja ne vidim ozbiljnu pripremu za taj trenutak kada će pozvati građane da na referendumu podrže nešto što očito podrazumeva... A vi očekujete da će Vučić tražiti, raspisati... On je sam rekao da bi on na svojim, sad ja malo parafraziram, nejakim plećima podneo sav teret, ali da mu Ustav ne dozvoljava. Zbilja, naš Ustav predviđa referendum za svaku promenu državnog uređenja. Dogovor sa Kosovom, na koji bi, pretpostavljam, pristala Priština, mora da podrazumeva neku vrstu priznanja Kosova, da li eksplicitno ili implicitno, i ulaza Kosova u Ujedinjene nacije. Sad, šta tome prethodi, da li neka razmena teritorija ili ne, nije bitno. Bitno je da to mora da završi na referendumu. Ja ne vidim drugi način da se u skladu sa Ustavom, mada ne bi bilo prvi put da se nešto radi, jel, mimo Ustava. A šta mislite, šta će se i da li će se nešto konkretno sada tražiti od njega 29. Pa, mislim da nećemo znati zapravo. Mi u stvari uvek čujemo njegove interpretacije, njegova prenemaganja pre nego što negde ode, njegove izveštaje kako se lavovski držao u neprijateljskom okruženju kada se od nekud vrati i tako dalje. Mi u stvari ne znamo, to proglašavanje nečega za dan D stvarno već se svima popelo na vrh glave. Ne postoji jedan dan D. Ne vidim da se dešava nešto ozbiljno što bi ukazalo da je dogovor na pomolu. A da li mislite da će građani Srbije imati prave informacije o tome šta se zapravo tamo desilo kad se desi, ili će Vučić, evo kao što ste sad sami pokušali da objasnite, da uglavnom kao i svaki put kada ode negde da govori da on njima nešto saopštio i da on neće dati Kosovo, a mi zapravo nemamo prave informacije o tome o čemu se pričalo i šta je on tamo rekao? Pa ja nisam pristalica teorije da sad sve treba da bude poznato javnosti. Obično dogovori koji se odvijaju pred kamerama ne uspeju, je li tako? Dakle, lideri ili oni koji imaju politički legitimitet imaju pravo da pričaju iza zatvorenih vrata i da onda izađu sa nekim konkretnim rezultatima. Problem je
u Srbiji što Vučića prvo niko nije ovlastio da on priča o Kosovu. Uostalom, kao što ga nije ovlastio da priča o medijima, o investicijama, o Zvezdi i Partizanu i bilo čemu drugom. Onakle, on je čovek koji konstantno je van ustava. To je poznata priča. U pravoj demokrati, na primjer, za mene je poražavajuće što zapravo Priština drži čas demokratije na neki način Beogradu, zato što tamo postoji platforma, tamo se išlo pred Skupštinu, tamo postoji neki konsenzus stranaka sa čime se ide u pregovore. Naravno da su to maksimalni zahtevi i tako dalje, ali u Srbiji ne postoji čak ni tako nešto. A što mislite, šta je dugoročno rešenje u odnosu Beograda i Prištine? Šta bi to moglo zapravo da bude? Pa, meni bi bilo važno, mislim da bi bilo zdravo za oba ta društva, da to rešenje zbilja bude konačno. Konačno, mislim, to glupo zvuči, posebno ima negativne istorijske konotacije, ali hoću da kažem, definitivno u smislu da ne ostavlja, ne zatvara tri otvorena pitanja, otvara novih šest. Naprimjer, sad se pominje neki dvostruki suverenitet, to je zapravo cementiranje postojećeg stanja u kojem u Beogradu možeš da pričaš Kosovo je Srbija, a u Prištini da pričaš da je Kosovo Republika. To samo ostavlja nove probleme. Neki planovi koji su curili u javnost, a podrazumevaju promenu teritorija, predviđaju tobože posebne statuse za gradove poput Mitrovice ili Bujanovca. To je takođe ostavljanje novih problema za neke buduće godine koje dolaze ili za generacije koje dolaze. Pitanje Trepče, pitanje Gazivoda i tako dalje, pitanje srpske manjine na jugu. Kulturnog nasleđa generalno. Kulturnog nasleđa, imovine uopšte, državne imovine, manastira, crkava i tako dalje. Dakle, sve što se ne zatvori, ostaje otvoreno i to je onda prepakovano i pod drugim nazivom, ali u stvari ono što ovi što brane kao Kosovo zovu zamrznutim konfliktom. A da li očekujete skoro ukidanje taksi dole? Na robu iz Srbije? Takse su ubačene u jednom trenutku kao dodatni problem, mislim, to je lep naziv takse, ali u stvari to su kaznene carine. To postoje, evo vidimo u odnosima Kine i Amerike i tako dalje. Kad vam neko uvede carine od 100%, on je zabranio trgovinu. Evo, malo mi je laknulo što ste najavili da se vraćaju srpske novine, ne znam šta bi ti ljudi tamo bez Informera. I ovako su ga dobijali, ako se sećate, deljen je po ulazima u Mitrovici. Ali su počeli da dele i dnevni list Alo po ulazima u Beogradu. To je mene sačekalo. Dobro, da, mislim dakle da je to u moje zgradi najmanja moguća stvar. Hoću da kažem da je vlada u Prištini, koju podržava Srpska lista, da se razumemo, dakle preko Aleksandar Vučić preko Srpske liste podržava vladu Ramoša Haradine, ubacila takse od 100% kao dodatni teški balvan na taj put dijaloga. I bojim se da se dešava nešto što je nepopravljivo. Dakle, mogu oni i da ukinu sada te carine. Ali, ko će da kupi srpsku robu na Kosovo? Ja moj kolega sa Deutsche Welle, Albanac, koji lepo kaže da će da nastane jedna vrsta getoizacije, da ćete negde u ćošku prodavnice da imate, ne znam, plazma, keks i jafu, i onda ko to posegne za tim, odmah će da ga neko gleda sa podozrenjem. Dakle, vrlo, vrlo negativne su posledice toga i naravno da je budalaština tražiti od Srbije da prvo prizna Kosovo, pa će da se ukinu takse, koje nisu ni postojale do pre par meseci. A moram da vas pitam, šta mislite o situaciji u vezi sa Radom Trajković, ovim najnovim napadima? Ona je tražila i zaštitu od MUP-a, dobila ju je. Kako vi gledate na sve to? Pa, nedavno je bilo su debate i u Utisku nedelje se govorilo o tome da sa obe strane, jel tako to, sad kao da postoje samo dve strane, stižu teške optužbe. I sad zbilja, da ste, na primjer, vi ili ja, da smo bili na Marsu 10 godina i da ne znamo ko ovde vlada i šta se dešava i da se spustite u Srbiju i čujete jedan intervju nekog, na primjer, opozicionog lidera, pa može i Rade Trajković, i jedan intervju predsednika ili nekog njegovog trabanta, vi biste rekli da su te obe stvari strašne. I sa obe strane se čuje i o fašizmu, i o izdaji. To su jako teške reči, jako teške optužbe. Međutim, one ne mogu biti izjednačene iz prostog razloga što kada vlast puca, ona puca najvećim mogućim kalibrom. Te poruke čuju milioni ljudi, dok ove druge stižu do desetina hiljada, možda stotina hiljada ljudi. Prema tome, kada neko proglasi Radu Trajković ženom koja je odgovorna zato što su neki Srbi u zatvoru, znamo kakve sve to konotacije nosi, kada proglasi nekog Haradinajevim Srbima i tako dalje,
zbilja je ugrožena bezbednost tih ljudi, tako se meni čini. Četvrtkom izlaze nedeljnici, naravno, i evo na naslovnoj strani NIN-a je Andrej Vučić, brat predsednika Republike Srbije Vučića, i piše mitovi i činjenice veliki brat. Do sada se šuškalo gde god da ste i po glavnom gradu i gde god da odete po Srbiji, pričalo se o tome jeli da je zapravo Andrej Vučić gospodar Srbije. Po prvi put su istraživački novinari, prvenstveno kolege iz Krika, zatim iz Birna, objavili fotografije na kojima je predsednikov brat sa Zvonkom Veselinovićem, čovekom koji je i osumnjičen i da je učestvovao u ubistvu Olivera Ivanovića i za još neke stvari. Međutim, s druge strane, tabloidi i vlast napadaju te iste novinare, govoreći da oni zapravo žele da na taj način ruše vladu, predsednika Vučića i ovu vlast. Kako vama ta medijska slika sad ide? U nenormalnom društvu i u nenormalnoj medijskoj sferi vlast uvek pronalazi da joj je jeftinije, politički jeftinije, da satanizuje te ljude, nego da raskrsti sa ono što se kaže mangupima u sopstvenim redovima. A srpska vlast nema neke mangupe u sopstvenim redovima. Ona je cela kao sistem uređena kao neka vrsta mafije u kojoj važi zakon ćutanja ili omerte, mada neki pretpostavljaju da kada selfi koji Veselinović slika, poznati kriminalac koji je u Srbiji osuđen za kriminala, sada je optužen za ubistvo, odnosno osumnjičen za ubistvo Olivera Ivanovića, kada on slika selfi sa Andrejom Vučićem, da možda on nije izvor, jel da možda on nije nekim kanalima dostavio tu fotografiju, poručujući šta sve on zna o vodećim ljudima u zemlji. Setite se kako je Andreju Vučiću neko tobože ukrao ličnu kartu, pa osnivao offshore firme. Šta onda da se kaže za jednu sliku? Naš ministar spoljnih poslova je i na snimku sa jednim od oficira, da kažemo, Darka Šarića, jednog velikog narkoklana, pa nikom ništa. On je rekao da on ne zna, nije znao ko je to. Može i Andrej Vučić da kaže da nije znao ko je taj čovek. Zašto da ne? Vi živite i radite u Bonu. Piše li nemačka štampa o tome uopšte i kakav odnos... O čemu konkretno? Pa, recimo, o vezama Andreja Vučića sa tim ljudima. Jako redko. Jako redko. A uopšte o situaciji u Srbiji. Pošto Aleksandar Vučić i ova vlast ima podršku međunarodne zajednice. Nismo videli do sada da ga nešto ne podržavaju. Pa ne znam, ta priča o tome kako on ima navodno bezrezervnu podršku nije utemeljena na Bog zna kakvim dokazima. Ja mislim da međunarodna zajednica, slično kao u Makedoniji, dok ne vidi alternativu, ona se drži za ovoga za kojeg misli da može da im isporuči ono što je njima važno. U slučaju Srbije to je naravno pod jedan Kosovo, a pod dva nešto o čemu se retko i sve ređe čini mi se priča, to su ovi basnoslovni uslovi za strane investitore, takozvane. Dakle, liberalni zakoni o radu, dolazak investitora koji dobijaju masne subvencije i zbog toga biraju Srbiju i tako dalje. To je ono što oni hoće od Vučića. I to je ono što je on možda ili vrlo verovatno negde obećao, a zašto nemamo dokaze, to je ušlo u ove... Ali se i o tome inače priča. Pa o tome se priča se o svemu i svačemu, ali zato nema konkretnih dokaza, mada je vrlo blisko pameti da on jeste nešto negde obećao i da ga oni sada podsjećaju da treba da reši tu stvar sa Kosovom. Međutim, sa druge strane, videli smo kako je bilo u Makedoniji. Onog trenutka kada je postala realna opcija da se smeni vlast, Grujevski je pušten niz vodu. Setite se Johanesa Hana, komesara evropskog, koji sad ovde priča kako ne vidi problem sa medijima, da je on vrlo slične stvari pričao u Makedoniji, a onda je preko noći promenio ploču. Da, i iz godine u godinu Srbija po slobodi medija drastično pada. Sada smo na 90. mestu. Šta vi mislite, dokle možemo još da padamo? Pa, nije sad nastala, već neko vreme je jedna suluda situacija u kojoj takozvani mainstream mediji, pre svega mislim na televizije sa nacionalnom pokrivenošću, su potpuno u šaci režima, kupovinom dve takve televizije od strane Vučićevog nekog eksponenta, u stvari je ta situacija zaokružena i onda niz
Nema malo medija na kojima može slobodno da se priča. Uopšte ih nema malo, ima ih više nego dovoljno. Međutim, oni su potpuno skrajnuti, ili su negde tamo na kablu, ili su nedeljne novine sa malim tiražom. Tako da ta situacija se održava i dalje, nažalost. Ili su novinari na YouTube-u, sve više. Ili su na YouTube-u, gde možete da vidite, ako hoćete, ako vas zanima šta priča neko iz opozicije, vrlo lako ćete naći gotovo svake nedelje, svakog od njih da nešto u nekoj YouTube emisiji priča, ali poenta je u tome, što, kao što sam malo pre rekao, to stiže do možda desetina hiljada ljudi, a ne do miliona. A kako vam deluje opozicija u Srbiji? Mislim na ovaj deo opozicije koji je napustio parlament i koji već ulazi u peti mesec kako protestuje. Pa, vrlo je teško načelno govoriti... Pardon, sad će da uđe u šesti. Jest. Vrlo je teško načelno govoriti o opoziciji, zato što je nju lako karikirati, prosto kad je neko tako nemoćan i slab u medijskom smislu, u finansijskom takođe smislu, da se to ne zaboravi, onda ga je lako karikirati, onda šta god da uradi, nađe se neko ko se sa tim sprda. Ako se ne ujedine, što se nisu ujedinili, onda su im velike sujete. Ako se ujedine, eto, svi su se ujedinili samo da se vrate na vlast. I tako dalje. Da, tako da, ako imate neko konkretnije pitanje, ovako načelno kritikovati opoziciju, to bi zvučalo kao da smo u normalnoj zemlji, jel? Dobro, ali recimo u oktobru mesecu sigurno niko nije mogao ni da pretpostavi da će uopšte doći do protesta, a kamoli da oni traju već ovoliko dugo. Sada je najavljen i za subotu još jedan, a za 4. maj blokada, vidjet ćemo još kako će to da izgleda. Čuli smo da su hteli zapravo da naprave slobodnu zonu ispred Skupštine, onda su iz Ministarstva unutrašnjih poslova najavili paradu. Tri dana, još uvek je tako sve konfuzno i nejasno od samog početka, ja znam jer pratim te proteste, uvek se onako u zadnji čas sazna. Sa jedne strane su protesti dokazali istrajnost ljudi. Dakle, to su ljudi koji će svake sedmice izaći na proteste, njih nije previše. U Beogradu se radi o 10, 15, možda 20 hiljada ljudi koji će stalno svaki put doći, ne zanima ih što se umeđu vremenu pokačio, ne znam, Nikola Kojo sa Boškom Obradovićem, već hoće da sebe ujutru pogledaju u ogledalo i da kažu ti si građanin, a nisi kukavica. Međutim, protesti se nisu omasovili iznad toga. Dakle, ne postoji kritična masa koja je zazivana nekoliko... A zašto? Gde su ljudi? Evo, juče, u sredu, u Beogradu je inicijativa Ne davimo Beograd održala protestni skup upravo zbog trogodišnjice rušenja u Hercegovačkoj ulici. Bilo je možda između 1000 i 2000 ljudi. Da. I oni nisu ti omraženi političari odrasli. Ljudi su se umorili između, razapeti na neki način, između želje da ova vlast ode po svaku cenu, pa kako god. I s druge strane, želje da ne naprave ponovo istu grešku kao više puta kada su davali nove šanse nekim ljudima koji te šanse nisu zaslužili, čekajući nekog idealnog opozicionara ili opozicionu organizaciju, što je ovako malo nerealno očekivanje. Prosto ne žele sebe da investiraju previše u nešto što im deluje krajnje neizvesno. A da li je to investiranje u sebe ili je to legitiman način da vi iskažete svoje građansko nezadovoljstvo zato što su fantomi rušili u centru grada, policija nije reagovala i 3 godine kasnije se ne zna ko je to uradio i odgovaraju samo dežurni policajac? Pa prvo, vi imate dobar deo ljudi koji ne zna da se dešavaju protesti. Da, zašto ne znaju? Zato što... Pa dobro, govorili smo o medijskoj situaciji, mislim da to je sve jasno. Drugo, postoji zamor materijala, kako nešto traje, onda se i osipa ako se ne vidi jasna perspektiva. Kažem, nema te kritične mase koja bi sad sa ulice naterala vlast da prihvati zahteve ili pak da načini neku glupost, kao što je Milošević hteo 5. oktobra da šalje vojsku na ljude, pa se to srećom nije desilo, jel? A koja bi po vašem mišljenju to trebalo da bude kritična masa? Koliko ljudi? Pa ne znam, ne bih stvarno licitirao, ali je potpuno jasno da par desetina hiljada nije dovoljno. Jel? Zato što s druge strane i opozicija i iz udruženja od 5 miliona u sredu iz inicijative Ne dajmo Beograd, kad pričamo o broju ljudi, svi kažu da je krajnje vreme da prestanemo da se prebrojavamo, to je njihov stav, ali se uporno prebrojavaju. To je jedan od spinova vlasti koja je od prvih protesta i od Barbare, kad je rekla daleko malo ljudi bilo je,
krenula da svodi priču na to, da je malo ljudi, onda su ovi krenuli, ma de malo, mnogo je. I onda sad imate neke budalaštine, na primjer, da je na ovom opozicionom skupu bilo 150.000 ljudi. To je naravno preterano i jednako glupo kao tvrdnja da je bilo samo 7.500, jel? I ne vidim poentu tog licitiranja, mnogo je bitnije šta ti ljudi traže. Protesti su relevantni jer naprosto traju, jer naprosto ima nekih ljudi na ulici, jel? Nije njih 100 izašlo da se buni pa da ih nazovete bizarnim likovima. Mislite da će biti izgradnja gondole? Kako vam izgleda centar Beograda sa svim ovim radovima koje sprovodi zamenik gradonačelnika Goran Vesić? Pa nisam baš sad pozvan da sudim o tome, ne živim ovde. Gondola je ovako jedan straobalan zahvat u staro jezgru grada u tvrđavu koja stoji tu vekovima. A meni je mnogo skandalozno, evo na primjer kako dolazim u Beograd, s vremena na vreme raste ovaj grad na vodi, jel? Ipak se nešto dešava, rastu kule. Meni to vizuelno ne izgleda strašno, meni to izgleda sasvim okej. Ali upravo je u tome problem, što je priča odavno skrenuta na to kako nama nešto izgleda, da li se estetski uklapa u Beograd. Onda neki pričaju o pogledu sa terazijskog platoa, da je narušena panorama Beograda. Koga to zanima? Tu treba da se priča o tome kakva je namena toga što se gradi, za čiji se račun gradi, ko će da tu zaradi pare, ko je ukrao pare, ko je stavio pare u džep. U tome je poenta, u tome što je silovan urbanistički plan grada, u tome što... Izgleda sam lex specialis. Tako je, što priobalje treba da pripada svim građanima, a ne nekakvim investitorima. A slična je stvar i sa gondolom. Gondola, da ili ne, je pitanje koje ima pravo jedna gradska vlast da odluči, ali ona nema pravo da ukrade pare na tenderu. Ove cene koje se pominju su nenormalne. Ljudi navode uporedne primere iz sveta, mnogo dužih, zahtevnijih gondola koje mnogo manje koštaju. Imate primer u ostalom i na Zlatiboru, mnogo duže te žičare koje manje košte. Dobro, pošto sami kažete da ne živite ovde, ja sam to već napomenula, da li bi bilo u redu da recimo centar Bona izgleda kao centar Beograda, da vi zatvorite za saobraćaj centar grada, da najavite izgradnju, u stvari završetak radova kroz nekoliko meseci. Da li je to u uređenim evropskim državama normalno? Pa, mislim da vam je loše pitanje, zato što, eno, baš u Bonu se gradi neki ogromni tržni centar u sred grada, nešto što ljudi nisu hteli, protiv čega su se bunili, delimično se zatvaraju ulice. Onda je pitanje odlično, znači mi ne znamo kako to funkcioniše u uređenim državama. Da, ali kako to izgleda tamo u praksi? Pa eto tako, da. Imate radove na autoputu koji traju godinama, ne završavaju se. Naravno, stvar je u transparentnosti. Nemačka nije baš pozitivan primjer što se toga tiče. Tamo su sve cene naduvane i tamo svaki tender ode u neke nezamislive visine kada se radovi zbilje okončaju. Imate primjer berlinskog aerodroma koji se gradi kao Skadar na Bojani, nikako da se završi i stalno usisava sve više para. Da, ali mene konkretno zanima, pošto ovde imamo problem sa nezatvaranjem ulice po ulici, nego bukvalno sa zatvaranjem šireg centra grada. Pitam vas, je li to praksa, eto, u Bonu? Pa dobro, namera da se ovde napravi nešto najveće, najveća pešačka zona na svetu, šta su rekli, u Evropi ili na svetu, najveća pešačka zona, je meni megalomanska. Ja ne razumem zašto bi to tako bilo. Slušao sam pametne ljude, arhitekte koji su te stvari razumeju, koji kažu da to nema smisla, jer ti ne treba da ideš nekuda da šetaš 5 km, a da nemaš priliku da uopšte uđeš u gradski prevoz i tako dalje. Kakva je situacija, šta to čini od Beograda, najbolje znaju ljudi koji ovde žive i koji svakog dana čekaju na autobuskim stanicama do iznemoglosti i onda ulaze ko sardine, se guraju u autobus. Ali ne mogu ni da čekaju, zato što je plan da se, dok ovo još uvek nije završeno, zatvaraju i druge okolne ulici i da se i one rade. To sam zapravo htela da vas pitam. Da li se radi u etapama u Bonu ili se odjednom radi sve mesecima i godinama? Pa kako, gde? Stvarno nisam stručnjak za tu oblast. Dobro, u redu. Najlepše vam hvala na ovom razgovoru i što ste govorili za emisiju Odgovori. Hvala. Toliko od mene. Čuli ste šta je imao da kaže za televiziju Šabac Nemanja Rujević, koji inače, osim što radi za Deutsche Welle, piše i za nedeljnik Vreme. Hvala na pažnji i prijatno.